Tako je, Vanja, nalazimo se u dvorištu osnovne škole Vuk Karadžić. Možete da čujete dečiju graju, a kao što si i najavila, u narednim minutima razgovaram sa direktorom škole Dugomirom Cvetkovićem o upisu prvaka i drugim aktivnostima ove škole. Dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro, hvala i vama na angažovanju. Ono što je najaktuelnije zasigurno je upis prvaka. Upis je počeo 2. aprila i traje do kraja maja. Kako se odvija upisna procedura u vašoj školi? U pravu se samo da vas ispravim što se tiče do kad traje. Traje do septembra, tamo dok ne krenemo u školu, jer dešava se da neki roditelji ili deca dođu kasnije, pa eto, i tad izlazimo u susret i vršimo upis. Za sad upis traje dobro, imamo solidan odziv, već je negde oko 70-80 učenika i roditelja zakazalo upis. Svakog dana se upisuju, obavlja se testiranje, vidjet ćemo koliko će se upisati učenika u prvom razredu. S obzirom na brojno stanje koje imamo, negde 380-390 polaznika u prvi razred, nešto je manje nego prošle godine, ali nadam se da ćemo mi upisati dovoljan broj učenika, da se ništa neće bitno promeniti u sastavu odeljenja i broju nastavnika. Ono što je aktualno takođe je i završni ispit za učenike 8. razreda. Prošlo je probno testiranje. Jesu li zadovoljni oni, jesu li zadovoljni nastavnici? Pa upravo što se tiče učenika, tu su podeljenja neka mišljenja, neki kažu da su teški zadaci, neki laki, imali ste prilike da to čujete i od njih. Što se tiče njihovih rezultata, u toku su analize, vrše se pregledi njihovih radova, nakon toga ćemo zauzeti neki stav, napraviti akcioni plan, da pokušamo da sve ono što njima manjka nadomestimo do kraja godine kako bi ostvarili što bolje rezultate na završnom ispitu. Oni su se dugo pripremili, eto i ovaj probni ispit im olakšava i smanjuje stres za onaj konačni. Pa u svakom slučaju sve ove radnje koje se preduzimaju imaju za zadatak da se taj stres kod učenika, pogotovo kod roditelja, gde je veći stres i veći neki pritisak, da bude smanjen, da eto, jednostavno sam taj dan završnog ispita dočekaju što opuštenije i mogu da pokažu što bolje rezultate. Ja ovu priliku koristim da utičem na roditelje, apelujem na neki način da ne vrše veliki pritisak na učenike, jer ta atmosfera u porodici i stalno pominjanje na završni ispit može da napravi neku presiju i da izazove kontraefekat. A vaši učenici su uspešni na mnogim takmičenjima. Koji su poslednji rezultati kojima možete da se pohvalite? Pa upravo ste. Svake godine to je već tradicija da naši učenici ostvare izvanredne rezultate na svim opštinskim, okružnim, regionalnim takmičenjima i da redovno u svim republičkim takmičenjima imamo učešće iz svih predmeta. Tako je i ove godine. Sad će prvo takmičenje biti iz fizike, zatim iz matematike, ide takmičenje iz stranih jezika, tehničkog programiranja. Svuda su naši učenici na prvim mestima ili u vrhu sa brojem poena kojima obezbeđuju plasman na republičko takmičenje, a već na republičkom takmičenju vidjet ćemo kako će rezultate ostvariti i bit ćete informisani redovno. Vaša škola deo je e-twinning platforme koja omogućava i profesorima stalno usavršavanje i umrežavanje, povezivanje sa profesorima širom Evrope. Nedavno ste dobili jedno priznanje. Tako je, mi smo dobili priznanje kao e-twinning škola. Šta to znači? To je jedno priznanje koje ukazuje na jedan savremen rad, na praćenje savremenih trendova u obrazovanju, rad koji se sastoji na polju informatike, onda poznavanja dece sa decom ostalih zemalja, razmjena mišljenja među nastavnicima, neko bezbednost u internetu i niz drugih aktivnosti. Meni je drago da smo mi jedna od 19 škola iz Srbije koje su dobile to priznanje.
To je jedno priznanje za naš rad i ja čestitam i učenicima i nastavnicima na tom priznanju. I još da kažemo, koji su planovi vaše škole za neki bliži period? Pa mi imamo stalno planu, evo sad najskorije nam je obeležavanje Ćirilice 22. aprila. Mi ćemo u čas Ćirilice da napravimo jednu manifestaciju tu koja će sadržati recitovanje učenika, onda neke radove, pisanje na temu Ćirilica zajedno sa nastavnicima. Pojedinosti baš ne znam sve, jer to najbolje znaju nastavnici, ali to bit će obeležen dan Ćirilice kao istog dana 22. u čas dana planete Zemlje i dana radnih akcija koje smo zaboravili. Naši učenici, njih 30-ak, zajedno sa nastavnicima, šumskim gazdinstvom i pokretom Gorana na Sarlahu izvršće jednu akciju pošumljavanja. Tako da i to mi je drago, jer ja želim učenike naše, barem da koliko možemo privučemo prirodi i da neko zavole prirodu. Biće to lepa akcija. Hvala vam, direktore, najlepše na ovom razgovoru. Eto, Vanja, čuli ste koje su aktivnosti u ovoj školi. Toliko za ovo javljanje. Vanja? Moja koleginica postavlja pitanje iz studija, kada ne zaboravimo i isturena odeljenja, koje su aktivnosti u ovim odeljenjima, imali nekih radova na koje bi trebalo da ukažem? Pa u isturenim odeljenjima nema nekih značajnijih radova, oni sve učestvuju u svim ovim akcijama koje sam naveo, nekada budu, imaju i svoje akcije, ali to su manjeg tipa, tamo u bližoj okolini, na uređenju prostora gde rade, tako da zbog manjeg broja, a i zbog daljine i troškova koji bi bili zbog prevoza, nastojimo da koliko možemo da im eto pomognemo da smanjimo te njihove troškove, a i da ih angažujemo kad bude potrebe u ovim drugim akcijama. Hvala vam, eto, čuli ste odgovor. Studio.